Dobroveče, poštovani gledaoci. U većem delu naše zemlje danas je bilo pretežno sunčano, tek poneki oblak na severu i severozapadu. Temperatura je bila najniža u Novom Sadu, 5 stepeni, dok je najtoplije bilo u Negotinu. Živo u termometru u tom delu naše zemlje bila je oko 11. podeljka na Celzijusovoj skali. Još sutra u prepodnevnim satima na području naše zemlje biće pretežno sunčano. Posle podne i uveče sa juga stižu oblaci i donose susnežicu i sneg. Padavine najpre na jugu zemlje, a uveče i u toku noći u svim krajevima južnije od Save i Dunava. U Beogradu prepodne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno, a u toku noći biće uslova za kišu i slab sneg. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu 7 stepeni, u jutarnjim satima slab mraz. Prethodnih dana delove Australije pogodile su poplave kakve se dešavaju jednom u nekoliko stotina godina. Šteta je velika, a prognoze meteorologa ne ohrabruju. Tokom vikenda vraća se zima u naše krajeve. Još sutra pre podne biće sunca, a popodne sa juga stižu oblaci koji će doneti susnežicu i sneg. Drugog dana vikenda u južnim i zapadnim delovima Srbije očekujemo formiranje snežnog pokrivača i u nižim predelima. Pašće od 5 do 10 cm snega, a na planinama beli pokrivač će se uvećati za 20 cm. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Kakvo nas vreme očekuje tokom vikenda? Ivanka, možemo slobodno reći da se tokom vikenda vraća prava zima. Još samo sutra, u prvom delu dana, u većini mesta biće pretežno sunčano, a onda posle podne sa juga stižu oblaci i donose sneg. Dakle, sneg najpre na jugu zemlje, a uveče i u toku noći očekujemo ga u svim krajevima južnije od Save i Dunava. Ujutro temperatura od minus 4 do 0, najviša dnevna od 4 stepena do 8 stepeni. U Beogradu prepodne sunce, posle podne biće i oblaka, u toku noći kiša i sneg. Temperatura oko 7 stepeni u najtoplijem delu dana. U nedelju i ponedeljak sneg u većem delu zemlje. Lidija, kaži nam kakvo nas vreme očekuje. Aneta, tokom vikenda na području naše zemlje ponovo prava zima. Još tokom prepodneva iznad većeg dela naše zemlje biće pretežno sunčano. Posle podne stižu oblaci koji će najpre zahvatiti jug zemlje donoseći sneg. Uveče i u toku noći snežne padavine očekuju se i u ostalim krajevima južnije od Save i Dunava. Ujutro temperatura od minus 4 do 0, najviša dnevna od 4 stepena do 8 stepeni. U Beogradu prepodne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno, u toku noći kiša i sneg. Najviša temperatura u glavnom gradu oko 7 stepeni. U nedelju i ponedeljak očekujemo sneg u većem delu naše zemlje, u nižim predelima južne i zapadne Srbije. Pašće od 5 do 10 cm snega, a na planinama oko 20 cm novog snega. Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate vremenski izveštaj RTS-a. Razvedravanje sa krajnjeg zapada Balkanskog poluostrva danas se širilo dalje na istok. U Srbiji je preovlađivalo vedro, a samo ponegde u brdsko-planinskim predelima istočne Srbije bilo je slabih padavina. Temperatura, zahvaljujući dužim periodima sunčanog vremena, u najtoplijem delu dana u većem delu Srbije bila je između 8. i 10. podeljka na Celzijusovoj skali. Na planinama je bilo... U Beogradu sutra promenjivo oblačno, samo je na kratko moguća slaba kiša. Posle jutarnjeg mraza najviša dnevna temperatura na 8. podeljku na Celzijusovoj skali. Slična prognoza važi i za Novi Sad, ipak tamo nešto više oblaka i moguća je kiša tokom dana. Temperatura 7 stepeni. U Kragujevcu posle hladnog jutra najviša dnevna 8. U Nišu živo u termometru najtoplijem delu dana na 9. podeljku. U Prištini 7 stepeni uz kišu povremeno. Dakle, sutra na severu Srbije moguća je slaba kiša, a u subotu u centralnim i južnim predelima. Od nedelje u svim krajevima više padavina i osetno svežije vreme. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Boljem kvalitetu doprineće i padavine. One nisu prognozirane za celu zemlju, već sutra severnije od Save i Dunava. Dakle, na području Vojvodine može biti slabih padavina, ciklon iz oblasti juga Balkanskog poluostrva. Ponegde će i na jugozapadu Srbije donositi padavine. U ostalim predelima biće i perioda sunčanog vremena, ali nema onih pravih prolećnih temperatura, jer kao što vidimo sa severoistoka Evrope, ponovo nadire hladnija vazdušna masa na naš kontinent i
vremenski spušta živu termometru ispod uobičajene vrednosti. Sutra u jutarnjim satima mraz, u Srbiji temperatura od minus 6 do 0, najviša dnevna u ovom danu koji je već počeo od 6 do 10 stepeni. Na području Beograda umereno oblačno, moguće je samo po koja kap kiše, a živo u termometru u najtoplijem delu dana dostići će 8. podeljak na Celzijusovoj skali. Marija, dakle, i narednih dana ništa od prolećnih temperatura, a ono što ukazuju prognostičke karte u ovom času je da će se možda početkom naredne sedmice zima vratiti i u niže predele Srbije. Daleko je još do proleća, izgleda. Tako je. Zima će se najverovatnije vratiti i u niže predele. Sutra će još uvek biti padavina samo na krajnjem severu Srbije i ponegde na jugozapadu iznad ostalih krajeva periodi sunčanog vremena. Ali hladna vazdušna masa sa severoistoka sve više zahvata Evropu i ostaje iznad našeg regiona. U jutarnjim satima mraz u čitavoj zemlji, a najviša dnevna temperatura od 6 do 10 stepeni. U Beogradu promenljivo oblačno i moguće je po koja kap kiše. Posle jutarnjeg mraza, najviša dnevna temperatura 8 stepeni Celzijusovih. Prolećnih temperatura još nema na vidiku. Na to ukazuju i vremenske prilike u danu pred nama. Sutra će na istoku Srbije i dalje biti uslova za susnežicu i sneg u brdsko-planinskim predelima. U ostalim krajevima pre podne više oblaka, popodne više sunca, ali to sunce nas neće značajno zagrejati, jer tu je ta hladna vazdušna masa koja je već danima iznad našeg regiona, a stigle sa severoistoka i spustila temperaturu ispod uobičajene vrednosti. Sutra u jutarnjim satima ponegde mraz do minus 5 stepeni, na drugom kraju Srbije plus 2. Najviša dnevno od 4 do 10 stepeni, najtoplije će biti na istoku naše zemlje. I u glavnom gradu sutra zubato sunce, a najviša dnevna temperatura tek do 8. podeljka na Celzijusovoj skali. I za kraj ovog vremenskog izveštaja govorimo o posledicama klimatskih promena koje već ostavljaju razorne posledice širom naše planete. U najnovijem izveštaju Međunarodnog panela za klimatske promene pri Ujedinjenim nacijama, koji je upravo objavljen početkom ove sedmice, stoji da više od 40% svetske populacije je veoma ranjivo na klimu. Bez prolećnih temperatura u Srbiji. Sutra će na istoku zemlje biti uslova u planinskim predelima za susnežicu i snega, a prognostičari kažu da se iznad ostalih krajeva očekuje pretežno oblačno prepodne i nešto više sunca u popodnevnim satima. Ostaje i dalje ta hladna vazdušna masa koja je stigla sa severoistoka u naše predele, pa će i temperatura biti ispod uobičajene vrednosti. Jutarnja temperatura od minus 5 do 2 stepena, najviša dnevna do 10, najtoplije će biti na istoku zemlje. U glavnom gradu u jutarnjim satima zubato sunce, jutro sveže, a najviša dnevna temperatura 8 stepeni.